Danas smo zajedno zapravo obišli dva velika gradilišta ovde u Adi. Jedno koje je trajalo i gde su se radovi odvijali do pre nekoliko meseci. Kao što vidite, uspeli smo da rešimo jednu višegodišnju odiseju mosta na Adi. Još pre 15 godina, kada je most, da tako kažem, stigao ovde sa brojnim problemima, nepravilnostima, tužbama i svemu onome što je prethodilo ovom velikom problemu, mi smo za nekoliko meseci uspeli da rešimo, izgradimo pristupne saobraćajnice u vrednosti od 140 miliona dinara, da rekonstruišemo i određene elemente same mostovske konstrukcije, da obezbedimo upotrebnu dozvolu za pristupne saobraćajnice i za most. I evo, već nekoliko nedelja unazad most funkcioniše u punom režimu saobraćaja. Ovo je jedan od onih poslova koje nam je ostavila prethodna administracija. Bilo je puno takvih poslova, ali jedan po jedan uspevamo da rešavamo i da građanima omogućimo da ove objekte nesmetano koriste. Obišli smo i objekat novog spa i wellness centra u jednom predivnom parku ovde na Tisi u opštini Ada. Dogovorili smo da ćemo i finansijski pomoći uređenje kompleksa u okviru spa centra, tako da u ovoj kratkoj poseti smo mogli da vidimo dva važna objekta, jedan koji smo završili, jedan koji ćemo završiti do kraja ove godine. Ada ima sa čime da se podiči, nastavit ćemo da realizujemo i u ovim opštinama i u opštinama širom Vojvodine i druge projekte. Kao što vidite, nema nezavršenih projekata, nema proneverenih poslova. Ponašamo se sasvim drugačije u odnosu na administraciju koju smo nasledili i mislim da građanima možemo veoma jasno da poručimo da ćemo opravdati sve ono što smo i obećali, sva očekivanja koja oni imaju. Biće još dosta poslova i u drugim opštinama. U Kikindi završavamo novu pijacu, u Subotici ćemo se potruditi da u ovoj godini takođe završimo mnogo veći spa i wellness centar. Radovi su takođe u završnoj fazi, Narodno pozorište se završava ove godine. Biće puno posla još i u Kikindskoj opštini, ovde nedaleko je i Heterlend i Bočar. Tu radimo dva objekta, završavamo kompleks u dvorcu za potrebe osnovnoškolske i preškolske dece Vojvodine, a završavamo i sportsku halu. Dakle, samo ovde u krugu od 30-40 km vidite koliko ima aktivnosti, koliko smo uspeli da stvari otvorimo, da realizujemo i da jednu po jednu dovedemo do kraja.